na, već na prvim probama potpuno sam ušla u samu priču i je, taj koncept koji je on nama ponudio, jer moram da kažem, on je najzaslužniji reditelj naš za to, jako nas je vešto vodio kroz sve to. I jednom trenutku ja sam prosto shvatila da to mora biti konkretna žena. On mi je jako pomogao, mi smo naravno počeli tih tragičnih likova, ali ovo što je rekao Milan, on je rekao, ne samo da igramo kraj na početku. I on je za Jokastu rekao jednu meni ključnu stvar, to je žena koja voli život, koja je hedonista. Njoj je sve u životu nametnuto, ali poslednja stvar koja je nametnuta, a to je njen mlađi muž, ona je u njega apsolutno zaljubljena, između njih postoji užasna strast i ona se opredelila za život. Sve svoje tragedije ona doživo je još davno, još kao mlada. I mislila je, nema više. Sad se ovo uhvatila, ovoga to drži i ona slavi život.